Pomože Bog braćo, imam jedno pitanje za vas. Naime, idem na popravni iz matematike. Roditelji vrše pritisak na mene da moram da prođem i da nastavim da idem u debilanu. Majka me čak šalje na privatne časove da bi nešto naučio i onda posle mene krivi jer ona troši pare. Ne znam šta da radim jer ako ne prođe razred, roditelji će me ubiti od batina. Nemam gde da bežim, jedino da se sukobim fizički sa roditeljima ako budu krenuli na mene. Koji razred, šta kaže? Nije pisao, samo popravni iz matematike, nije. Prijatelju, moraš samo da odlučiš šta ćeš da radiš. Ubit će te od batina, šta će te odbiti od batina? Ja sam o tome pričao. Mislim, lako je sad ja da pričam. Pa ne, ja trujem omladinu ovo. Znači, ja u tu debilanu ne bi išao za živu glavu. Ja navodim stalno primjer Arkana, koji ima oca, sileđiju, vojno lice, crnogorac, ono, zagrizli onaj. A to je Arkan rekao, ne idem u debilan. Kraj priče. Se kačio, brate, sa sileđijom, otac mu bio vojno lice, brate. I nije išao. Postao čovjek. Poslu koji se bavi bio najbolji. Nije se pazio, pa je ranije završio karijeru. Znači, kad je Arkan mogao, možeš i ti, bato. Možeš da budeš karakter. Znači, mogu da završim školu vanredno. Znači, ne idem na popravne časove, ne idem na tu matematiku govnjivu. Razumiješ, ne idem, kraj priče. I u debilanu više ne idem. Ili ću tamo nekog da... Ili će mene neko da ubi, ili ću ja nekog da ubi. Kraj priče, mogu vanredno da završim. Ako hoćete, zbog vas i nemoj više tamo da me terete. I sve je lepo, smireno. Kad počnu da viču, ti izađeš. Ako skoče na tebe, brate, brani se. Ne može majka te bije, brate, majka će te bije. No, otac. Iako iz ove priče se vidi da majka kolo vodi. Zla žena. Znaš? Majka ti ništa ne može, od nje si jače. Može da budeš diplomata. Ko vojvod od Drekale. Ko predsednik Srbije. Sve fino. Ovo mora... Sve dogovoriš se fino. Bez vike, direktno. Tako radi. Pozdrav za...